Edukacija mladih je važan deo projekta Ekološki odgovor u Timočkoj krajini, jer će se i oni suočiti sa posljedicama ekspanzije rudarenja i uticaja na životnu sredinu. Koliko su svesni toga i da li smatraju da mogu uticati na očuvanje prirode od sve većeg zagađenja, srednjoškolci su najpre odgovorili u anketi, a na radionici su imali priliku da se upoznaju sa istraživačkim novinarstvom i kako da na ovaj način otkriju i prepoznaju ekološke probleme iz svoje sredine. Utisak na njih je ostavilo i emitovanje dokumentarnog filma Kap u produkciji Za medije, koji govori o građanskoj inicijativi na zaštiti zaječarskih artijskih česama od zagađenja privatnih investitora. Seminar je bio izuzetno interesantan i naučili smo stvarno dosta toga. Istraživačko novinarstvo je za mene nova tema, ali sam se stvarno oduševila i kao pogledali smo bili film za koji smatram da je vrlo edukativan. Što se tiče cijele ove priče o ekologiji, smatram da je jako korisna, da je jako potrebna i smatram da bismo mi kao omladina i kao nove nade trebali da se što više uključujemo u ovakve priče. Mislim da bi svi mladi trebali da razmišljaju o životnoj sredini, zato što je životna sredina jako bitna za nas i za naš život, pogotovo je bitna za naše resurse koji su neobnovljivi i koji su svima potrebni. Radionica mi se jako svidela, pogotovo film, i jednostavno mislim da su ljudima mnogo zatvorene oči, da zapravo ne shvataju koliko brzo propada sve što imamo, a da je veoma vredno. Ovo je najvažnija tema budućnosti i sadašnjosti i veoma je važno da kad tad shvatimo da je ovo na što moramo da se oslonimo i da to čuvamo najviše. Jako je važno da mladi steknu osnovna znanja o ekologiji i o tome da mogu da utiču na rešavanje problema u ovoj oblasti. Ja kao novinar i novinar-istraživač sam dosta toga radio i na ovoj edukaciji ću podeliti ta svoja iskustva sa mladim ljudima u želji da ih motivišem, da znaju da od njih zavise stvari, da mogu da utiču, da mogu da promene i da probam da prenesem neke veštine kako da plasiraju određenu informaciju koja je pre svega referentna, istinita, kako da je provere i kako da je plasiraju, kako bi ta informacija potakla neki širi korpus ljudi, eventualno profesionalne medije ili nevladine organizacije, nadležne inspekcije da reaguju. Eto, to je suština. Ono što mogu da kažem da je sjajno slušati i učestvovati na ovome, oni mnogo, mnogo bolje i mnogo više razumeju stvari kada je o ekologiji reč, nego što smo to mi u njihovim godinama, tako da je zadovoljstvo bar nas koji učestvujemo kao predavači veliko. Postoji potreba mladih da budu informisani i da steknu neko obrazovanje o ekologiji. Ovo jeste prilika da rade na tome. I ono što smo sada radili u prvih sati po vremenu kroz radionicu, gde smo se jako obradovali svi mi koji smo ovde u okviru projekta, jeste da su oni svi pozitivno odgovorili na stav da su posadili drvo, da smatraju da su važan faktor u zaštiti čovekove okoline i da žele da se uključu bilo kakvu javnu akciju. Prema rečima organizatora, naredna aktivnost za srednjoškolce u okviru projekta Ekološki odgovor u Timočkoj krajini je obuka iz oblasti digitalnog aktivizma i rada na društvenim mrežama, putem kojih će 3 nedelje imati aktivnosti sa konkretnim ekološkim problemima. Naredne godine su planirane posete mestima zagađenja, ali i izuzetnih prirodnih lepota u Timočkoj krajini.